Dobar dan, dragi gledaoci. Dobro nam došli u još jedno izdanje emisije Pas Bas. Mi se trenutno nalazimo na sigurno najlepše mesto u Staropazovačkoj opštini, a i šire, na Pazovačkim bazenima. Neki ih zovu Staropazovački, neki Novopazovački, ali nećemo sitničaviti i biti sitničavi. To su naši Pazovački bazeni koje svi volimo i zaista nam je drago što ih imamo, pa u ovim vrelim danima imamo gde i da se osvežimo. Vama koji ste na godišnjem odmoru želimo lep odmor, a vama koji radite, eto, preporučujemo srdačno da nam se pridružite, jer nema izgovora, bazeni rade od 10 do 19 časova svakodnevno celoga leta, pa možete naći vremena da dođete da se zajedno lepo družimo. Sve što vam je potrebno je sigurno samo dobra volja, bikini ili kupać i peškir, neka krema sa zaštitnim faktorom i naravno flašica vode bez koje nemojte kretati nikuda. To je savet i ekipe Radio Televizije Stara Pazova, ali takođe i savet svih lekara. Još jednom želimo vam dobrodošlicu u Pas Bas i nadamo se da ćemo vam eto nekim laganim letnjim temama ulepšati i današnji dan. Ja sam se malo raspričala i zapostavila svog gosta. Naš i vaš gost danas je Aleksandar Maričić. Aleksandar je učitelj ili stručnije rečeno instruktor veštine koja se zove Krav Maga. Malo, slobodno mogu reći, malo nam je manje poznata ova veština. Uglavnom znamo svi šta je aikido, šta je karate, šta je judo. Ali, Aco, šta je Krav Maga u stvari? Nije to bez razloga, jer Krav Maga je kod nas zastupljena od 2005. godine, tačnije 10 godina. Krav Maga je odbrambeno-taktički sistem samoodbrane koji je nastao u Izraelu, u izraelskoj vojsci, za potrebe njihovih službi bezbednosti. Kasnije je prilagođena i za potrebe civila. E sada, nikad ne znamo šta može da nam se desi, gde je veština određena, može da nam zatreba. Da li Krav Magu možemo primeniti ovde na bazenu? Naravno, Krav Magu možemo primeniti na bazenu. Treninge takođe održavamo i na bazenu. O, to zaista mora da je nešto posebno kada se vežba i trenira na bazenu, a nije plivanje samo, jel tako? Jeste, zanimljivi su treninzi i zaista u svakoj situaciji mogu da se primeni. Krav Maga nam daje odgovor na sve vrste napada, bez obzira gde se taj napad odvija. Da bismo to nekako našim gledalcima približili, reći ćemo da brojni telohranitelji, onda pripadnici specijalnih jedinica, sada jako poznatih protiv terorističkih jedinica, specijalci, agenti, pa i obični policajci izučavaju, odnosno imaju treninge Krav Mage. Da li je to situacija takva i u Srbiji da se ova lica koja smo spomenuli, dakle, okreću Krav Magi, da li vežbaju to? Tako je, gotovo vojne, policijske i bezbednostne strukture u svom delokrugu rada rade i Krav Magu. Krav Maga je potekla iz vojnih struktura, kasnije je prilagođena i za potrebe civila, tako da i građani i svi ljudi koji žele da kondicioniraju, razvijaju svoje telo i da nauče da se brane, mogu da dođu i da treniraju zajedno sa nama Krav Magu. Ja sam odmah krenula na ovu ozbiljniju temu da mi objasnimo šta je u stvari veština Krav Maga, a nisam te ni kao dobra domaćica pitala kako ti se sviđaju naši pazovački bazeni. Prelepo je, prelepo zaista. Ne mogu reći da sam prvi put, već sam bio na bazenu, s obzirom da su velike vrućine, a iskoristio sam svoj godišnji odmor, dođem ponekad na bazen i zaista se ovde lepo odmorim, opustim, pošto sam tu iz Zemuna, jako mi je blizu i odgovaram. Nas isto takođe raduje činjenica što osim naših sugrađana iz Staropazovačke opštine, ovde je veliki broj i posetioca kupača koji dođu i iz Beograda, iz Novog Sada i nekih drugih gradova Srbije, na primer dođu kod prijatelja ili rođaka u goste, a ovi kao dobri domaćini, eto, doveli goste da se raslabe na Pazovačke bazene. Kažeš, odmor si potrošio? Jesam, odmor sam iskoristio. Bio sam malo u poseti Budimpešti sa devojkom i u banjama u Budimpešti. Kasnije sam se vratio, nastavio da treniram i tako da kad nađem između posla i treninga malo vremena, 2-3 sata, dođem ovde na bazen. Eto, vidiš da lepo može biti ne samo more, nego i banje. I Srbija ima i lepih banja i lepih planina i svakako sva ta bogatstva treba i videti i proživeti i doživeti. E sada, da se vratimo na te tvoje neke početke.
kada si te ti susreo sa Krav Magom i kako si se uopšte zainteresovao, eto, da reći ćemo tako da ova veština bude i tvoj posao, i tvoja ljubav, i tvoj hobi? Pa, kao dete sam još počeo da treniram judo od svoje 8. godine. Kasnije sam u srednjoj školi, pri kraju srednje škole, počeo da treniram i japansku jiu-jitsu, gde sam se takmičio i osvajao zapažene rezultate, balkanske i evropske medalje. Moj posao je vezan za bezbednost, tako da sam morao malo da modifikujem to. Judo je sport, jiu-jitsu je sport zaista jedne divne veštine, ali Krav Maga je realnost, ono što nam treba na ulici, u svakodnevnom životu. Zato sam malo hteo da proširim svoje znanje, da se edukujem i sa te tačke gledišta mislim da sam uspeo u tome. Aco, ti si licencirani instruktor od 2013. je li tako? Tako je, ja sam licencirani instruktor vojne i civilne Krav Mage. Uh-huh. Šta to znači? Pa da mogu da obučavam i vojsku i civilstvo. Eto, i policiju. Eto, ovakvi instruktori uče, na primjer, one likove koje gledamo u filmovima, ali će, na primjer, na Ramba, je li tako? Jel i tu ima Krav Mage? Biću malo skromniji. Jel i tu ima Krav Mage? Naravno, naravno. Jel ima? Pogotovo u poslednje vreme Krav Maga je zaista u ekspanziji, širi se svuda po svetu i prednost Krav Mage u odnosu na ostale veštine zato što može svako da je trenira, bez obzira na pol, uzrast, nivo fizičke spreme, prethodno borilačko iskustvo. Tehnika se bazira na instinktivnoj ili prirodnoj reakciji čoveka, koja se kasnije nadogradi u tehniku. Laka je za učenje i pamćenje, zato je pristupačna svim ljudima. E sada, treniraju Krav Magu i deca, ti ne treniraš klince, treniraš odrasle, tako je, stariji od 15 godina, to su momci i devojke. Jesu, i naravno i stariji ljudi, i imam na treningu ljude od 63-64 godine, imam i od 15-16 godina. Kako oni tvoju torturu podnose? Da li si strog instruktor? Nisam strog instruktor, trudim se da zaista prenesem znanje u najboljem svetlu, da zaista moje učenike naučim Krav Maga i da budu dobri ljudi, pre svega da razvijaju svoje telo, da znaju da se odbrane, da se druže. Nije Krav Maga samo trening i neko druženje. Što se tiče Krav Mage, mi smo tu malo proširili, tako da ponekad odemo i u streljanu, ponekad odemo na neki kurs ili seminar alpinizma, pa dobranstva i napravimo druženje i od toga i ljudi nešto novo nauče, iskušaju svoj adrenalin, pobede sebe u nekom momentu i tako. Pretpostavljam da se često srećeš i sa svojim kolegama, ne samo u Srbiji, nego i u inostranstvu, da pratiš te neke trendove, seminare, edukacije, da naravno nije tu tačka, jel tako? Naravno. Čovjek se usavršava i uči dok je živ. Seminari se održavaju barem 2-3 puta godišnje, idem na seminare. Ili ja odem negdje ili se održavaju ovdje u Srbiji, gde dolaze licencirani instruktori iz Izraela. Tako da se non stop čovjek uči i usavršava. Sada kada neko dođe kod tebe na taj prvi trening, šta kaže, zašto želi da trenira upravo Krav Magu? Dešava mi se da dolaze ljudi koji su imali neki problem na ulici, koji su bili napadnuti ili su prošli kroz neko nasilje, pa želi da nauči neku tehniku, da pokuša kasnije da se bolje odbrani, ako je možda bio u prilici, ali nije znao, sada je došao na trening, možda će naučiti, postoji veća, velika vjerojatnoća da će uspjeti da se odbrani i da reši neki problem. Rekao si da Krav Magu može da trenira svako bez obzira na neku tu sportsku ili fizičku spremnost. Koliko bi meni trebalo vremena da ja neke te osnove Krav Mage, na primjer, savladam i da budem spremna da se odbranim u datoj situaciji? Osnovne Krav Mage šest meseci. Rada, naravno, redovnog treninga, ne kapanjskog rada, nego kad zaista polazi, naravno, kontinuitetu, dolazi redovno na treninge, sluša šta se govori, trudi se, naravno, za 6 mjeseci osnovno znanje može da ima. Imaš crnu majicu na kojoj piše Krav Maga Global i piše instruktor. Mi smo tebe, eto, otkrićemo, dobili bele majice i odmah si nam rekao to nisu instruktorske, je li tako? Da, to su učeničke majice, one su bele boje, instruktorske su crne boje. Znači tu nema kimono i tako to, nego veš, ne, te nema trenirate. Kimono, oprema za trening su šorci, majica za početak,
kasnije zaštitna oprema, zaštita za potkoleno, suspenzor za genitalije, štitnik za zube, rukavice za sparing, ali to sve kasnije. Za početak je sasvim dovoljno šorci i majica. Sva ova oprema koju si naveo asocira me da trening, odnosno ta odbrana u datom trenutku može biti i opasna, je li tako? Pa naravno. Pa se zaštitimo kako treba. Naravno. U srazmeri sa napadom i odbrana mora biti srazmerna tom napadu. Uh-huh. Znači, tvoji polaznici su zadovoljni? Pa koliko ja znam jesu, koliko čujem jesu. Da li jesu. Više momaka ili devojaka? Pa da kažem, procentualno negde 70-30, 70% muška populacija, 30% su žene. Kako žene znaju da se odbrane kad savladaju krav magu? Da li su dobre u tome? Pa, baš jedna od tih prednosti je krav maga, zato što ne treba neka velika snaga. Bitno je da krav maga nema ograničenja, gde su dozvoljeni, po znacima navodom, i ti prljavi udarci u genitalije, gde tih par sekundi ženska osoba može da iskoristi, da adekvatno plasira tehniku i da se odbrani. Rekli smo ne treniraš klince, ali i klinci treniraju krav magu. Verovatno iz nekog razgovora sa svojim kolegama saznao si da je klince trenirati mnogo zahtevnije. Jeste zahtevnije. Ne mogu reći da imam puno iskustva sa radom sa decom. Uglavnom sam radio sa odraslima, ali tih par treninga što sam držao deci, zaista mislim da je malo zahtevnije i strpljujuće. Ali pretpostavljam da je njima to zanimljivo. Kako ne. Baš ove godine naš tim instruktora je bio u Izraelu, gde su položili, dobili su licencu za rad i edukaciju dece. I od septembra kreće krav maga u Srbiji, gde će i deca moći da treniraju krav magu. Da tako kažem, brojni sportovi u našoj zemlji, u Srbiji, imaju svoje federacije. Također postoji i krav maga federacija. Tako je, krav maga Global Srbija. Uh-huh. Šta ona pruža vama kao instruktorima, nama kao polaznicima treninga? Vama kao polaznicima da saznate gde se održavaju treninzi krav maga, to možete putem našeg sajta www.krav-maga.rs i putem društvenih mreža Facebooka. Nama kao instruktorima služi za razmjenu informacija, organizovanje seminara, kurseva, časova i naših zajedničkih treninga. Kako ti se svidjelo ovo gostovanje kod nas? Savršeno, baš sam iznenađen. Jeste da je malo toplo, ali sad ćemo u bazen. Pa verujemo da je i tamo ka Beogradu ista temperatura, da nije mnogo velika razlika, ali ovako u jednom prijatnom razgovoru zaista vreme proleti. Rekli smo da krav maga nije samo neka psihička, fizička spremnost, da je mnogo bitno i psihički u datom trenutku kako ćemo reagovati. Pretpostavljam da tu nije u pitanju samo trening, već treba, verovatno daješ i neke savete po pitanju ishrane, razmišljanja. Ishrane, razmišljanja, načina života. Naravno. I koliko je to bitno za polaznike? Jako je bitno da na treningu stvaramo dobru osobu i da ne stvaramo kriminalce, sutra nekog problematičnog, incidentnog čoveka na ulici, nego zaista jednog pristojnog građanina i građanina koji u slučaju nekog napada može da se odbrani. To bi baš da napomenem, krav magu ne učimo da mi napadamo, nego da znamo da se odbranimo. Upravo tako. Eto, ja se nadam da je ova naša priča osvežila i naše gledaoce. Gde te mogu naći svi oni koje smo eto zagolicali ovom pričom o krav magi? Ja držim, to jest imam dve trening lokacije. Jedna je baš ovde u našoj blizini koja je otvorena od marta meseca u Batajnici. Ulica Kralja Mihajla Zeckog broj 6 u prostorijama fitness centra Profesional. Od septembra, 1. septembra, to je utorak, od 21 čas krećemo sa trenicima. Znači, pozvali smo sve. Eto, nama je drago što smo još jednog pravog prijatelja stekli. A naravno, mi imamo prave prijatelje i u izdavačkoj kući Laguna. Ja sam videla da ti, osim što voliš da hraniš svoje telo pozitivnom energijom, pretpostavljam da takvom energijom hraniš i svoj mozak. Naravno. Da li imaš vremena za čitanje knjiga, gledanje kvalitetnih filmova, emisija? Pa za čitanje knjiga imam.
Takođe, naši prijatelji, dakle, iz Lagune poklanjaju našim gledaocima često ovako kvalitetna štiva, ali danas smo mi rešili da naše goste nagradimo. U pitanju je knjiga Tajni život brojeva. To mi nekako ide uz tebe. Nadam se da je dobra i da će ti se svideti. A meni je zaista bilo zadovoljstvo što si došao u ovaj otvoreni studio Radio Televizije Stara Pazova i što si bar delimično eto podelio tajne Krav Mage i objasnio nam šta je to u stvari Krav Maga. Pa, kao što sam rekla, nadam se da je nekom i zagolica na mašta pa da će se prijaviti i biti polaznik tvojih treninga. Mnogi pametniji i stariji ljudi kažu da ako nešto znamo, ništa nije na odmet, tako da i Krav Maga bolje znati pa primeniti kad zatreba nego Naravno. Biti nespreman, je li tako? Naravno. Neka tvoja poruka za kraj ovog razgovora? Pa da se čovjek uči dok je živ i da treba da ulaži u sebe, da se usavršava i zaista bi pozvao sve gledaoce i ljude koji žele da nauče Krav Magu da nam se priključe na našim trening lokacijama. Nadam se da će im se svideti i da će zaista ostati sutra, možda neko i instruktor postane od njih, a neko nauči da se odbrani. Hvala ti, Aco, a mi, dragi gledalci, pa osvežit ćemo se jednom pesmom. Nastavljamo, dragi gledalci, naše druženje na pazovačkim bazenima i mogu vam reći da sam pogled na ovu vodu i na ove posetioci i kupače osvežava. Stoga ne preostaje mi ništa drugo nego opet da vas pozovem da nam se pridružite, da dođete na staropazovačke, odnosno novopazovačke ili samo pazovačke bazene, jer oni rade svakoga dana od 10 do 19 časova i pravo su mesto da se osvežite. Pričali smo, dakle, na samom početku današnje emisije Paz Bas o jednoj zaista posebnoj veštini. Bila je to Krav Maga, sa nama je bio instruktor Aleksandar, a u nastavku pa posvetit ćemo se nečijem lepom hobiju, nečijoj velikoj ljubavi prema životinjama. Radi se o jako lepim i gracioznim životinjama koje su kroz istoriju čovečanstva zaista imala jako posebno mesto. Ja se nadam da će se sa ovom mojom konstatacijom složiti i moji dragi gosti iz konjičkog kluba AS. To su Rada Milićević i Nebojša Todorović. Dobro mi došli. Ja sam odmah krenula priču o konjima u istoriji, ali nekako mi se čini da zaista konjima pripada posebno mesto u istoriji, ne samo svetskoj, nego i srpskoj, je li tako? Mnogima su bili inspiracija i za pesme i za slike, a to da su lepi i graciozni stoji, je li tako? Rado, da li je ta lepota i gracioznost i, mogu reći, tebe privukla? Da, pa ja sam u konjičkom sportu detinjstva. To onako kad se malte ne rodiš u štali, zato što mi je otac se bavio konjarstvom, onda to nekako potekne venama bukvalno i evo celog života sam u tome. Pretpostavljam da ćeš to preneti i na tvoje potomke, da, tako, i prenosiš. I prenosiš. Da. Rekli smo o konjički klub AS, mogli bi se malo bolje upoznati za početak. Da, pa eto što mi smo relativno skoro počeli sa radom, znači Rade i ja smo, ona je duže od mene u tome kao što je rekla, ja sam počeo pre 6 godina, doveo sam svog sina na jahanje i tu se rodila ljubav. I ja sam, kad sam video sve to, rekao sam, moram ja time da počnem se bavim i upravo tako. Sada sam ja u to ušao, eto, i kao profesionalno se bavim time, jer sport me tako privukao, predivan je sport, prvo što se družimo, kako ste rekli, sa predivnim životinjama, drugo što se to odvija u prirodi i treće što je izuzetno dobar sport, baš za celo telo, vrlo je zdrav i preporučujem ga. Konjički klub se bavi rekreativnim jahanjem, dakle možete nas naučiti rekreativno da jašemo. E sada, kada se malo zainteresujemo za konje, za jahanje, mi vas kontaktiramo i sledi taj neki naš prvi susret. Kako izgleda, Rado, prvi čas? Prvi čas je prvo upoznavanje sa konjem, aha, kako mu se prilazi. Kako vi birate strane konja za polaznika? Kada vam dođe neko na prvi trening, a kažete imate tri konja, da, tako? Da, imamo tri konja, kako, svi koji su nam izuzetno mirni. Odgovara? Sad, ako su deca, u pitanju imamo jednog malo manje konja, znači niži je. Visine otprilike između ponija i niže konja.
Tako da neko ko je sa manjom kilažom, čak i devojke, žene koje sa manjom kilažom, mogu njega da jašu i deca. I po tome, ako je neko stariji, ako je jače građe, onda može da pređe na jačeg i većeg konja. Ali se kažem, svi mirni izuzetno. I na tom prvom času se upoznaje sa konjem, znači kako se prilazi. Učimo ljude da četkaju konja, da ga uzdaju, da stave sedlo sami. I rade se prvih par časova vežbe, znači da se opuste, da se namesti telo, da se sedi pravo, gde ide pogled, gde ide noga, kako se drže ti dizgini, kako se upravlja, zaustavlja, kreće i od toga se kreće polako. Posle par časova se uči kas, znači gledamo da što pre osamostalimo jahača, da može samostalno prosto da upravlja konjem, da ide za nama bez naše pomoći. Da. Nebojša, pretpostavljam da je na tim prvim nekim treninzima i časovima uvek bilo nekih anegdota sa polaznicima. Da li biste nešto podelili sa nama da to bude zanimljivo? Pa sada konkretno da se setim, ali uglavnom ima puno tih situacija u čemu se radi. Ljudi su... Iako dođu, da, baš to hoću da kažem. Ima straha, ima od visine. Dođu ljudi, žele to, vole, imali su želju odavno i kada dođu prvi put, prvo što im je problem da se popnu na konja, drugo je kada se popnu na konja, oni gledaju zemlju sa visine između 2,5 i 3 metra i već je to. To im izaziva strah, a treće, kad se konj pomeri, on ima 4 noge, ima poseban način kretanja. Hoću da kažem, u tim prvim časovima radimo na tome kroz šalu da ih oslobodimo prvo tog straha. Znate, kada sedne jahač prvi put na konja, uglavnom je to u grč, malo se tresu, kad se konj pomeri, ono već je to... Da, misli, sad će konj da potrči, da leti, onda će nas ko zna gde. Međutim, nakon prvih tih vežbica već, pogotovo devojke, recimo, zaborave se i... Puste ruku jednu i nameste kosu, recimo, poprave frizuru. I onda im ja skrenem pažnju na to, eto vidiš kako možeš, u stvari, kako to nije tako strašno. I tako, uglavnom, kroz šalu dođe do tog opuštenja i dalje sve ide već lakše. Bitno je tu da se stekne, eto, da se taj strah probije, onda dalje samopouzdanje dolazi samo po sebi. Kad tu vidiš da možeš to, da nije to tako strašno, da konj nije divlja životinja, da nisi to neukrućeni konj. E sad, Rado, u ovoj priči, ko koga sluča? Na početku druženja, jahač konja ili konj jahača? Pa mora, to je uzajemno. To je takav sport da prosto mora da se sinhronizacija, da. Bude. Uglavnom, jahač mora da se nametne konju. Znači, konj ako oseti strah, pogotovo to kad je samostalniji, onda hoće da dominira. Znači, poenta je da se vi postavite kao glava. Nema veze što konj ima 400 ili 500 kila, vi ne znam, 50, 60. Vi morate da budete glavni i da vodite. Znači, vi ako hoćete da konj ide kroz zid, da preskoči ovu ogradu, on to mora da uradi. Znači, tako da mu se nametne. Kakva su grla koja vi imate, eto, ako ovom pričom zainteresujemo, a nadam se da hoćemo, naše gledalce, preporučite vaše konje. Kakvi su vaši konji? Prvo, naši su konji... Najbolji. Najlepši. Najlepši i najbolji. Da? Ovi ne, jako su lepi prvo na oko, prvo, kažem, pitomi su izuzetno, zato što su šareni. Živimo dva šarena konja i jednu kobilu koja je isto tako predivna, žutu, neko ima kao to se zove Izabel boja žutu, a belu grivu, beo rep ima. Tako da su lepi, mirni, sigurni. Mi smo opušteni i stvarno kod nas kad se dođe u štalu nije samo da se odriše jedan čas, nego se tu prosto i ostane i bavi se, jer imamo mogućnost, znači nemamo toliko da je sve kao na traci, nego učimo ljude, kažem to, i da kako i da čiste, pa onda i da pomažu i da sipaju vodu konjima, znači da se bave životinjima. To nije samo bukvalno sedneš, odradiš i ideš kući, nego prosto da budeš tu, da se saživiš s tom životinjom i sa tom prirodom, pošto se jaši po bošutnjaku. Znači, to je u stvari nama cilj, da obučimo jahače da bi se jahalo po šumi, to rekreativno jahanje, što je u stvari najlepše, mi smo s ovim idejom krenuli. Tako da se prosto, da se uklopi to konj, priroda, čovjek, da se pobegne od ovih dnevnih stvari koje su nas zagušile. Da, svi znamo da je, rekla sam već, konj imao posebno mjesto u istoriji, bio je pomoć čovjeku pri radu i kao prevozno sredstvo se koristio u osvajanjima, ratovima, nekada
nije bilo osobe koja nije znala da jaše konja. U određenom periodu naše istorije bili su i stvar prestiža konji. E, danas izgleda obrnuto. Malo je onih koji znaju da jašu konje, a i sve je manje konja. Je li tako? Da. Ma, sve je manje pravih dobrih konja. Pravih dobrih konja. Da. Ne baš zašto je to tako? Pa, više ne služe u tu svrhu koju su služili do sada, nažalost. Ali ljudi su izgleda vrlo brzo zaboravili kako smo prešli na ove moderna sredstva prevoza. Konje smo zaboravili, ostalo je samo ta ljubav prema konjima kao životinjama i kod pojedinih ljudi svest o tome koliko su nam oni u stvari kroz istoriju značili. Neko kaže, pas je čovek najbolji prijatelj, ja bih pre rekao da je konj mnogo više učinio za čoveka i za napredak čovečanstva. Rado, koliko traje jedan trening? Jedan čas traje 45 minuta, kao školski čas. E sad, mi ako volimo konja, mi ćemo doći i ranije, a i ostaćemo duže posle treninga, je li tako? Da. A za decu koja su manja, tipa od 10 godina, onda je čas pola sata. Zato što niko dosta pažnje ne drži duže. Kada su u pitanju vaši polaznici, da li su zainteresovani više momci, devojke? Pretpostavljam da su deca najviše zainteresovana za konje, jer nemaju tako često prilike da ih vide jedino konje u zoološkom vrtu ili ako odu u neku seosku sredinu ili pak ako ih roditelji vode na hipodrom, košutnjak. Imaju preko interneta, ja se izvinjavam da se... Slikama. To je strašno, sada se nadovežem ovu priču zašto je manje konja i toga. Videla sam na internetu, dete moje meni pokazalo, igrica, kupovina konja i čitavu farmu imaju samo za konjači. Umesto roditelji da dovedu decu, da budu u prirodi, oni sede za kompjuterom, imaju svoje farme i kao poje konje, hrane, čiste, ali to je sve virtuelno. E, ja mislim da je i to... Da je mnogo je dece koja ne znaju problem, čak nikako ostale domaće životinje da izgledaju, a kamoli, eto, takva lepota kakva da je u stvari konj. Pretpostavljam, dakle, da su deca najzainteresovanija za konje. Kako je sa ostalom populacijom? Jesu, pa imamo isto otprilike. Možda malo više devojaka, rekla bih, da. Izgleda se muškarci malo više plaše. Da. Plaše se više. Ja moram to da kažem, nije baš popularno, ali uglavnom više devojaka. Da, obično se devojke više usude, tipa, znaju muškarci da im plate, recimo, čas ili nešto, kao da ih časte, a kad pitamo, recimo, da se on popne, to je onako, kao neka sledeći put i tako. Mene su uvek zaista fascinirale devojke koje sede na konju u svojoj onoj opremi. Tu opremu, pretpostavljam, u takvoj opremi se trenira i kod vas, da li je neophodna oprema? Oprema, što se tiče za sam početak, ne treba nešto specijalno. Mi imamo kacige koje dajemo, to je obavezno od opreme. Bitno su dugačke neke helankice, ako je dečak, ne znam, pantalone neke, ali da nije Texas, nego onako da je neki pamuk. Isto za početak može u patikama, kasnije mogu čizme da se nose. Ili one gumene, postoje gumene jakeće čizme koje nisu skupe, a mogu i ono čiznice koje su za kišu, mislim to. Da. Htio bih da kažem da mi se bavimo rekreativnim jahanjem. Znači, nije klasičan sport kod nas. Znate, obično s tim sportovima i treneri neke svoje ambicije tu sprovode i teraju decu na bezbroj treninga. Znači, mi u stvari to radimo baš na rekreativni način. Nemamo takmičenja. Najveći nivo takmičenja koje može da se ostvari u ovom sportu na našem je to daljinsko jahanje. Ko želi. Znači, ne forsiramo nikoga, nema forsiranja uopšte. Znači, učiš da jašeš onoliko koliko tvoje psihofizičke sposobnosti dozvoljavaju. I to je sve. Znači, uglavnom smo upućeni na ljubav prema konjima, na bavljenje konjima. Sad, sve ostalo je relativna stvar. Upravo to sam htjela da pitam, ako je neko počeo da se bavi rekreativno jahanjem konja i zaista mu se to svidelo, da li može na neki viši nivo da pređe kada je u pitanju? Može, ali postoje određeni, znači mi se bavimo to, što je rekao Nebojša, eventualno to daljinsko jahanje koje je isto takmičarski. Pretpostavljam da ste tu za neki savjet. Jeste, ali pošto smo mi u Konjičkom savezu, ima u tom savezu i preponsko jahanje, imaju galopske trke, kasači, znači ko želi da se bavi recimo takvim stvarima, mi posavetujemo u koji klub recimo može da ode, gde su dobri konji za takve stvari.
Nama je jako vruće, već nedeljama su ove tropske vrućine u Srbiji. Mi znamo kako da se rasladimo. A kako se rasladjaju konji u štavi? Kupamo ih. Kupate ih? Posle svakog jahanja, a jašamo ih svaki dan, posle tog dana radnog, ih okupamo. Da li uživaju? Da. Uživaju, vole vodu, da. Dakle. Kako ste vi proveli ovo leto, odnosno kako ga provodite? Da li ste odmarali ili je to bilo svakodnevno uz treninge i konje? Moramo, konji moraju svakodnevno da izlaze, da se kreću, da se izvode. Ako se ne jašamo, ih bar šetamo. Ali, da vam pravo kažem, to je nakon ovog vrelog dana, vi kad odete u šumu da jašete, prvo što je u šumi uvek svežije, drugo što postoji to zadovoljstvo i taj adrenalin i sam taj rad oko konja, bare meni jako prija, znate. Tu se čovjek zdravo umori. Posle, ne mislite ni u čemu drugom, probleme ostavljate na strani, znači upućeni ste samo na konja i tako da je to jako lep način da se čovjek odmori. Takav prijateljski odmori. Odnos sa konjem očigledno vam odgovara i odmor vam ne treba, jel tako? Da, ne. I ljudi se stvarno odmore i kad dođu. Ta ljubav koju prosto tim dodirom sa životinjom, to što se dobije od nje, to tako smiruje. A pritom i dok se jaše, to eto nismo pomenuli, sport je specifičan da ti takvim sedenjem i taj hod konjski svaka grupa mišića vam radi. Znači, postoje mišići koji ne rade u drugim sportovima, a ovdje su svi aktivirani. Znači, počevši od ruku, stomaka, leđa, znači leđi mišići, gluteusa, unutrašnja spoljna loža, list, znači sve radi. I potpuno pažnja mora da bude fokusa, znači 100% morate da budete prisutni u datom trenutku sve dok ne siđete s konja. I kad siđete, sve dok se bavite sa njim, morate da budete onako, ne mislim, da niste opušteni, ali morate da budete pribrani, svesni svake radnje. Zaista nema ništa lepše kada učitelji i instruktori ovako lepo pričaju o sportu, o veštini kojom se bave. Ja mislim da je ovo najbolja preporuka bila za naše gledaoce da dođu u konjički klub AS. Gde vas mogu naći i šta sve vi njima eto, možete ponuditi da ponovimo još jedno? Mi se nalazimo na Beogradskom hipodromu, to je Paštovićeva 2. Svakim radnim danom radimo sem ponedeljkom, a sredom i subotom smo na Novom Beogradu, to je Gramšijeva 3A, tu dolazimo s jednim konjićem za decu, to je zgrada Ikarbusa bivša, sad je Ikarbus dečji centar, tako da smo i to. Eto, ako ništa drugo, možemo ih pozvati da dođu da vam pomognu da osvežavate konje na ovim vrućinama, da ih zajedno pojite i kupate, jer pretpostavljam da je to jedan poseban doživljaj. Eto, ja ću dami da poklonim danas knjigu. Mi imamo zaista izuzetne prijatelje iz Davačka kuća Laguna koja često obraduje i naše gledalce i naše goste. Rado, kristalno leto. Ja se nadam da naziv ove knjige odgovara. Samo da ti pitam da li imaš vremena, pošto pretpostavljam da se još nečim drugim baviš. Da, uvek nađem za čitanje, za dobru knjigu uvek. Voliš dobru knjigu. Eto, tebi poklanjamo kristalno leto, a ti kad pročitaš pozajmi ne boliš, ili može tako? Razmislit ću. Dobro. Hvala vam još jednom što ste bili u emisiji Bas Bas. Ako se ne vidimo ovde na bazenima, vidjet ćemo se sigurno još u studiju Radio Televizije Stara Pazova. Nastavljamo, dragi gledalci, naše druženje sa pazovačkih bazena i zaista možemo samo potvrditi koliko je ovde ambijent fantastičan i rekli smo već sam pogled na ovu vodu, kupače, posetioce, osvežava, mada bi se i nas dve, moja draga gošća i ja, rado bućnule u ovu vodu. Da ne dužim dugo ovu priču, pored mene je Bojana Stavrov, naša staropazučanka, koja je, eto, sticajem okolnosti, krajem prošle godine otišla u Beč, ali juče je stigla u Staru Pazovu i već smo se potrudili da je, eto, dovedemo u otvoreni studio ovde na pazovačke bazene. Dobro mi došla. Hvala vam. Imali vrućine? Imali vrućine? Malo. Malo. Nije strašno. Eto, rekla si mi da nisi bila ovde na pazovačkim bazenima, da ti je ovo prvi put. I kakvi su tvoji utisci? Lepo je. Iskreno je, mnogo više mesta ima nego što sam zamišljala, onako, prolazeći tuda. Lepo je. Mogla bih da dođem sa decom malo. Eto, naravno, iskoristi ovo vreme kad si sad u Staroj Pazovi i Srbiji, pa dovedi porodicu na pazovačke bazene, naravno, preporuči i prijateljima.
Eto, rekli smo da si u Beču, je li tako? Jesam, od skoro. Otkud Bojana Stavrov u Beču? Otkud u Beču? Aha. Beč je grad koji sam ja od uvek volela i vrlo sam rado uvek išla tamo, tako da eto, kada smo odlučili da se preselimo u inostranstvo, izabrali smo Beč, što zbog blizine Srbiji, što zbog mnogih mogućnosti koje taj grad nudi i za decu i za nas. Vidim po tebi da nisi razočarana, da je ono što, da je to u stvari to što si očekivala, jel' tako? Tako je. Bojana, tebe naši gledalci poznaju kao muzičkog pedagoga i, pa da ne kažem pevačicu, nego solistkinju. Yes, u tamburicu. Yes. Ti si u našoj sredini i u Vojvodini malo specifična po tome što pevaš u tamburicu, u tamburaški orkestar, ne tako često to rade žene, je li tako? Poslednje vreme mislim da sve češće. Kada sam odlučila da snimim ovaj album, glavna ideja je bila da doprinesem popularizaciji tamburaške muzike. Tako da, eto, snimljeno 12 pesama u maniru starih gradskih pesama sa nekim motivima iz Vojvodine, eto, na primjer, Dunja Miri na penđeru, Diko moja šećeru, Nek tambure zvone i tako dalje. Nažalost, ovaj album i dalje strpljivo čeka svoju pravu promociju, eto, zbog tih stvari koje su se izdešavale među vremenu. Vrlo je moguće da će to da bude i u Beču, tako, još to nije ništa rešeno, ali eto, znaćete kada bude, ali u Pazovi svakako će biti. Nadamo se tom pozivu. Ali nikako. Eto, držimo te za reč kada bude promocija u Staroj Pazovi, naravno da ćemo se rado i odazvati. Da tako kažemo, eto, ti si završila solo pevanje, je li tako? Jesam. Muzički si pedagog, radila si, predavala si, učila si pevanju i druge. Jesam. Trenutno to ne radiš. U Beču Vokalnu si se... tehniku da sam učila. Trenutno u Beču radiš nešto drugo što je opet povezano sa muzikom, od toga ne odustaješ. Jeste, meni je jako važno da muzika bude deo mog života i čim sam došla u Beč, raspitala sam se i čula sam da je osnovan novi hor pri Srpsko pravoslavnoj crkvi i odmah sam otačala na audiciju. Da li je bila potreba za audicijom? Pa oni prave audiciju sad. Tako da, hor jeste nov, ali jako dobro zvuči, uspešno radi pod vodstvom dirigentkinje Biserke Vasić i nedeljom soliturgije. Već smo imali jedan koncert u Akcent teatru, to je bio vidovdanski koncert. Inače, u Beču ima tri srpske crkve. Ova ovdje gde mi pevamo nedeljom je u trećem bicirku. Tako da, eto, ko se nađe u Beču može da svrati nedeljom i da nas čuje. To je u blizini Belvedere, tamo. A kakva su tvoja iskustva kao profesora tehnike pevanja? Ne znam, danas mnogi hoće da pevaju, a malo njih želi da nauči. Nauči vokalnu tehniku koja bi mu mnogo me olakšala pevanje. I deca kada dođu uopšte na prvi čas, oni nemaju baš predstavu šta je to u stvari, šta će oni ovdje da uče. Šta je to što oni u stvari treba da nauče na tim časovima. Onda prvo ja njih moram da upoznam, znači sa vokalnim aparatom, sa pravilnim disanjem, a onda krenemo da glas oblikujemo. Znači, glas, to je ono što nam je Bog dao, kakav je, takav je, ali svakog glasa može da se izvuče neki maksimum, tako da... Koliko ti tvoje učenici budu u tome istrajni i pre svega dosledni onome što ih ti savjetuješ i čemu ih učiš? Budu istrajni, oni stvarno mnogo, za te dve godine niže škole, oni jako mnogo napreduju. I to je baš velika, zato ih ja savjetujem da se snime na početku, pre nego što nauče i posle, i to je ogromna razlika. Sad, retko ko od njih je se odlučio dalje da ide u srednju muzičku školu, prvenstveno zbog daljine, zbog putovanja i pošto u Aranđelovcu gde sam ja predavala nema srednje muzičke škole i morali bi da idu ili u Beograd ili u Kragujevac, dakle da... Ali i to malo, eto, njima dosta pomoglo. Oni se bave različitim vrstama muzike, neki pevaju u bendu, neki se bave narodnom muzikom, neki u horu, ali svakako
ko jednom počne da se bavi time, teško posle može da se... Rastanje, da. Da. Da li postoje neke mogućnosti da se tim pedagoškim radom i sad u inostranstvu baviš? Postoje, naravno, ali moram prvo jako dobro da naučim nemački. Aha. I sada radim na tome. Vrlo je moguće da ću i to da radim. U svakom slučaju, eto, gledalci i dalje mogu da me čuju jedino na YouTube-u. Da. Pesma je Diko moja šećeru. I za nju je urađen cover. I to je to za sada. Eto, baš upravo iz razloga što si spomenula pesmu Diko moja šećeru, ja predlažem da taj spot i pogledamo. Samo ću da te pitam... Da li misliš da je internet super stvar, s obzirom da još nije zaživela pravu promociju, a tebe već neko vreme ima na YouTube-u i imaš pristojan broj prikaza i pregleda, je li tako? U svakom slučaju je koristan. Da. Pogledat ćemo i poslušat ćemo spot naše gošće. U pitanju je pesma Diko moja šećeru. Eto, dragi gledalci, tako naša Bojana zvuči na YouTube-u, a mi bismo zaista voljeli da tvoj glas čujemo i uživo nešto. Eto, po tvom izboru. Može. Evo, na primjer, pesma Zovi Zoru. Refren. Zvoli. Neka miris polja miri, srce moje neka smiri, neka nam se ruke spoje. Dođi, dođi, milo moje. Fantastično, zaista mi se sviđa. Bojana, koliko je teško naći saradnike i podršku da bi se ovako jedan album izdao? Ja sam imala tu stvarno sreće, zato što u Staroj Pazovi živi Bane Jovanović Šanjika. Njegova je u stvari ideja bila baš da to bude taj žanr. I on me upoznao sa profesorom Zoranom Ulićem, koji je uradio aranžmane za sve moje pesme, koji to jako dobro radi. Tako da, eto, ja sam, mogla bi se reći, tu baš imala sreće. A za dalje ćemo da vidimo još, nisam... Naravno, neizbježno je da te pitam, ali s obzirom da kažeš da još nije bila prava promocija ovog albuma, kakve su tvoji dalji planovi kada je, eto, muzika u pitanju, to si rekla, da muzika je deo tvog života i ostaće i uvek verujem da imaš neke planove. Imam planove, prvo imam plan da napravim koncert, znači sa tamburašima u Beču, u Novom Sadu, u Staroj Pazovi. Da li je to već nešto u pripremi? Neke ideje su tu, ali još ne znam ništa, ni datume, ni mesta, ni... Tako da nije baš tako lako organizovati koncerte, bare meni, ne znam, meni je to malo komplikovano. Ali eto, u svakom slučaju, Bože zdravlje, pa bit će i koncerata. E sad da se vratimo na Beč, gde ti trenutno živiš i radiš. Kako Bečlije provode ovo leto? Da li je i tamo vrućina u Austriji? Kako se rasklađuju? Jeste, jako im je vrućina, oni nisu navikli uopšte na to. Mnogi nemaju čak ni klimu. Zbog čega? Zato što tamo jako retko bude ovako vruće. Bukvalno možda 10 dana u godini bude onako malo toplije. Tamo je uglavnom onako i kišovito, drugačije malo klima nego ovde. Ali plivaju dosta, kupaju se, imaju dosta uređenih jezera, kupaju se u Dunavu, imaju uređenih plaža dosta. Dunav je dosta čist tamo, tako da... Svako se snađe, parkova ima mnogo, zelenila, šuma, Bečka šuma okolo. Pretpostavljam da si stekla i nove prijatelje sad kako živiš u Austriji. Kada bi trebala da preporučiš tim svojim prijateljima koji dolaze, na primjer, u Srbiju, neke od gradova i mesta, šta bi to, na primjer, bilo? Šta tebe to što je lepo, tradicionalno, deo našeg bogatstva, eto, vezuje za ove prostore? Jer čuvaš našu tradiciju, to svakako. Preporučila bih njima da krenu od Vojvodine, da odu na Frušku goru, da obiđu naše manastire, da obiđu, na primjer, zamak Fantast, da vide da i mi imamo zamkove, da obiđu neki salaš možda, da prošetaju, da vide kako Dunav izgleda kod nas. Mnogo je veći nego tamo. Tako da se možda provozaju nekim brodićem, pa da onda dođu do Beograda, zatim da produže možda do neke banje,
da odu do planine neke, Tara, Stara planina, Zlatibor, šta god, Drvengrad, tamo. Eto, imamo i mi šta da pokažemo, jel tako? I dovoljno dobrih i kvalitetnih sadržaja i mesta gde da se i rasladimo tokom leta. Svakako, jedno ovako divno mesto, jedna zaista fantastična oaza su i naši pazovački bazeni. E sada ja ću jednu čisto žensku temu da načnem. Mi Vojvođanke, pogotovo Sremice, smo poznate kao dobre domaćice, kuvarice. Da li voliš da kuvaš? Volim da kuvam i volim da jedem i to se vidi, ali dobro. Pa dobro. Bože moj, kako da. Je to kuvarica i domaćica ako ne proba ono da. Što sprema. Jeste. Hajde neku tvoju ovako letnju poslasticu koju ti pripremaš svojoj porodici, svojim klincima ovih dana. Je li ima nešto što vole? Ovih dana sam kod moje mame, tako da ne kuvam. Da mama priprema, jel tako? Mama stvarno priprema i štrudle i krofnice i sve ono što ja ne bih smjela da jedem, tako da ne znam, sad ne mogu Uglavnom sada bih preporučila nešto lagano voćno, možda neku voćnu salatu. Eto, da. Voćnu salatu i za liniju je dobra, da, a i osvežava, pa, jel' tako? Da. Naravno, sve je lepše i lakše uz pesmu i vrućine se lakše. Šta voliš da pevaš, a da nije, na primjer, ovo, tamburaški neki melos? Koja ti je ovih dana omiljena pesma? Šta pevušiš? Ne mogu sada baš omiljenu pesmu, nemam omiljenu pesmu, pa čujem nešto u prolazu pa mi ostane, evo, danas ceo dan pevam, recimo, Potraži me u predgrađu. To sam čula negde na radiju i onda to, tam je pesma tako ostala. Ali bukvalno uvek pevam nešto, dok usisavam, dok radim po kući, tako. Da li je u vašoj porodici veselo? Jest, pa. Da li neki ostali članovi pokazuju afinitete i sklonosti prema muzici? Da li će možda nekom maminim stopama da krene? Možda, možda ćerka moja. Možda sin, vidjet ćemo, ne znam. Oboje vole muziku. Čim čuju muziku, krenu da igraju, da vrckaju, da pevaju, tako da... To je lepo. Mislim, zašto da ne? Život je lepši uz muziku. Da li imaš dovoljno vremena slobodnog da pročitaš neku kvalitetnu knjigu, pogledaš kvalitetnu emisiju, film? Šta sam gledala u poslednje vreme? Film neki možda. Miris žene sa Al Pacinom. Eto, to je poslednje možda što sam odgledala baš ceo film. Knjige sam čitala sada dok sam bila na moru možda. Ali to su više neke, eto, Tana French u šumi, na primjer, to je nešto kao thriller, onako interesantno. Eto, voli, može da i radio televizija Stara Pazova, emisija Paz Baz i naši dragi prijatelji iz Lagune daju ti jedan zadatak, a to je da pročitaš ovo štivo. Eto, divno. Izabrali smo za tebe Muzika tišine. Mislim da ti ovaj naslov knjige u potpunosti odgovara. Odlično. Čula sam da Laguna izdala sada i Svetogorski kuvar. To je nešto što moram da nabavim sada dok ne odem. Eto, da. Imaš sada šta da čitaš. Do našeg skorog viđenja, ja se nadam, ako se nećemo sresti ovde na ovim divnim bazenima, pretpostavljam da će to biti u našem studiju, u nekoj novoj priči vezanoj za muziku. Bojana, hvala ti još jednom. Hvala i vama što ste me pozvali. Rado ćemo te ugostiti svaki put, kao i vas, dragi gledalci. Zaista nam je bilo zadovoljstvo da se i danas sa vama družimo. Bila je ovo jedna lepa letnja razglednica sa pazovačkih bazena. Zaista ste bili fantastično društvo i vidimo se uskoro sa novim prijateljima i novim pričama.